promocije knjiga. Naravno, u jednom momentu ću se i ja uključiti u to da se organizuju promocije knjiga tamo gde crkva ne da ne može, nego jednostavno nema naviku ili običaj da organizuje u nekakvim svetovnim institucijama promociju knjiga, tako da u toku ove naredne godine ćemo ipak sve prepustiti organizaciji crkve, a kasnije ćemo videti kako se stvari otvore. Tu je jako bitno obavestiti našu dijasporu, znate, jer tu ima puno dece i seljenika koji jednostavno nisu mogli da dođu do tih saznanja koje su napisane u knjizi. Sećate se da je poznat primer Međugorja, Gospi iz Međugorja, kao nekakav rimokatolički fenomen. Međutim, otac Tadej je govorio da te senzacije duhovne koje se tamo dešavaju zbog toga što je tu jama sa srpskim žrtvama. Tako da ima tu niz detalja koji su protkani ovako i sa aspekta tog duhovnog genocida u koji se ja nisam puno mešao. Tu je zaista sveštenstvo pomoglo da se razotkriju neke nepoznanice koje mi nismo znali. Evo, ja sam samo jedan detalj rekao iz knjige, a kao narod smo kompletni što se tiče tih svih manifestacija genocida. Ako se ne osmisli sad nešto novo, ja verujem da ćemo i tu biti prvi. Tako da, u tom smislu, patrijarh Porfirije je napisao da to jednostavno ne sme da se zaboravlja i poseban aspekt je taj jedan deo gde sam ja naveo brojke koje je meni jednostavno predao profesor Srboljub Živanović. Dakle, držao sam se toga što je on pronašao u toj zemaljskoj komisiji, to u komunističko doba. Nažalost, eto, skoro preminuo. Nažalost, skoro preminuo. Da, bilo je tu nekih manifestacija na kojima smo zajedno učestvovali. Sećam se jednom u klubu admirala i generala, mislim da je bilo negde pre 7-8 godina. Ali evo, u priči oko svega toga, naše stradanje se nastavlja, evo, u 21. veku. Doduše, zaista došli smo u situaciju da nam neko govori da to nije nikakvo stradanje. Evo, na jezeru Gazivode neće biti plivanja, znači nema plivanja za bogojavljenje, odnosno za časni krst iz bezbednostnih razloga. Šta onda dalje da pričamo? Dakle, na Kosovu i Metohiji zaista Srbi žive u jednom, pa ne znam da li da kažem, da li u logoru ili kako god da to nazovemo. U isto vreme mi smo njima omogućili da našim odlukama dobiju ukidanje tih viza i tablice i dokumente koje smo priznali prošle godine i tablice koje smo priznali sada njima omogućuju apsolutno sve ono što Srbi na Kosovu i Metohiji nemaju, to je, ako ništa drugo, sloboda kretanja. Da, pa vidite, na svaku našu dobru odluku 10 loših po nas se desi posle toga. I to je jedan ustaljeni scenario već 20 i više godina. Dakle, ne znam kako je moguće da se baš nikada ni u jednom slučaju ne odreaguje oštro. Znači, bar da se proba, naravno, u sve moguće diplomatske aktivnosti prema drugim nekim našim kontaktima, mislim pre svega na naše prijatelje sa istoka koji bi mogli da pomognu Savetu bezbednosti.